ali ovo je super za otuđenje ljudi. Kapiraš da se da se polako navikavamo. Da nam je drugi u stvari uzrok smrti. Znači, drugi nam nije život, nego je smrt. Opasnost, čoveče. Da. Opasnost. Jao, evo je Maša, prilazi mi, jebote, prelaze pre koronu. Nema masu. Da. Moram malo i da se smijemo. Mašu, da mi ne prilaziš, da znaš, molim te. Ove, tako da je to, ali znaš, Mašo, ko je ovo smislio? Ovo je tako fantastično smišljeno. Što kaže Karleuša, ko ovu dramu režira? Pa bre, njemu treba dati ne jednog Oscara, nego 500 Oscara. Pa pazi, nešto je najavljeno već u Evanđelju. Znaš, ovo liči na to da mi nećemo moći nigde da kupujemo hleb, da jedemo ako nemamo žig zveri. Znaš, pa je taj žig, ne znam. Da li je to sad to vreme, ne znam. Ali to je taj duh porobljavanja čovečanstva od strane nekih psihopata moćnika kojima novac nije motiv, to nije želanje se obogati, oni su to prevazišli odavno. Sad to te potrebe, znaš, da vladaju drugim čovečima, da oni budu Bog u stvari. Apsolutno, pa mi smo za njima... Ali što je Satana pao jer je hteo da bude Bog, ovi su njegovi naslednici, oni žele da vladaju svetom, znaš, da vladaju slobodnom voljom, našim životom.